Projekat je u okviru programa Svetske banke i Ministarstva zdravlja Republike Srbije, a u saradnji sa Domom zdravlja Ražanj, lokalnom samoupravom, tj. opštinom Ražanj i Crvenim krstom Ražanj i odnosi se na rizične grupe, na osetljive populacione grupe u opštinu Ražanj. Konkretno naš projekat se odnosi na populacionu grupu osoba starijih od 65 godine koji žive u ruralnim sredinama opštine Ražanj i projekat podrazumeva sistematski pregled najmanje 400 osoba, a posle toga i laboratorijske analize sa EKG nalazima kao i specijalističke preglede po indikacijama kod tih osoba. Pregledi se sprovode u svim mesnim zajednicama kontinuirano i u saradnji sa predsednicima mesnih zajednica i sa Crvenim krstom Ražanj. Preglede sprovode ekipe iz Doma zdravlja Dražnja, ekipno doktor i medicinska sestra, a odmah zatim ide i ekipa laboranata koja uzima laboratorijske analize koji su u sklopu projekta i na kraju projekta će se raditi evaluacioni test i procena zdravstvenog stanja stanovništva starijih od 65 godina na teritoriji opštine Ražanj. Za potrebe projekta od Svetske banke dobili smo 1.250.000 dinara koji će da se utroše za realizaciju projekta. Neka sredstva su već utrošena, kupili smo opremu u vrednosti od 475.000 dinara. Ta oprema posle završetka projekta naravno ostaje u Domu zdravlja u Ražnju za dalje korišćenje i vrlo je vredna i kvalitetna oprema, a najkvalitetnije i najvrednije od svega toga su novi EKG aparati, digitalne vage, aparati za merenje šećera, aparati za merenje lipida i triglicerida, kao i drugi sitni aparati koji su potrebni za rad na terenu. Projekat predviđa minimalno 400 pregleda. Po našem predlogu trebalo bi svake mesne zajednice bar po 20 osoba da bude pregledano. Mi smo već 10 mesnih zajednica odradili, Gorica, Smilovac, Vitoševac, Podgorac, Pardik, Grabovo. Rezultati su izvanredni, prijem kod stanovništva je izvanredan, ljudi su oduševljeni idejom i projektom. Postoji jedino problem što je sada, tako da kažemo, u ruralnim sredinama radno vreme u poljoprivrednom smislu, tako da kada odemo u nekoj sredini javlja se manji broj ljudi nego što mi planiramo da pregledamo. Trebalo bi da se tu malo nešto poboljša u smislu prilaznosti ljudima u vreme kada oni mogu da dođu. Većina ljudi iznad 65 godina, nažalost, žive sami i oni, pored toga što su u toj osetljivoj populacijnoj grupi, oni rade, privređuju i drže svoju zemlju i svoje njive pod nekom vrstom privrednog subjekta, bez obzira što su u nekoj životnoj dobi kada više ne trebaju da rade i vrlo se teško odvajaju od tih svojih svakodnevnih radnih obaveza i dolaze kod lekara. Projekat je zbog toga i zamišljen da izađemo na vrata tih ljudi, da dođemo u svaku mesnu zajednicu, da bi oni imali vremena da dođu, a da ne odvajaju celodnevno putovanje do Ražnja ili do Niša i da bi mogli za pola sat vremena da odrade sve preglede i da se vrate svojim redovnim dnevnim obavezama.